Biti uspješna poslovna žena vrijedno je divljenja. Jaka i osnažena, svaka žena lakše će prebroditi sve prepreke. Velika je razlika biti samostalna žena, ne zavisiti od ni od koga, slijediti svoje ambicije i uspjeh je zagarantovan. Svaki početak je težak sam po sebi, ali ja sam verovala u to. Iskreno nemam da kažem, nije me stid da kažem, moj početak je bio jako težak sa manjim obrtnim sredstvima žena, jer uglavnom to je bilo preduzetništvo predodređeno za, da kažeš, mušku populaciju. Ali ja sam željela da budem osnažena, samostalna, jaka, da ne budem u nikakvom smislu ucenjivana ili, ne daj Bože, omalovažavana. Žena je jako počašćena, u islamu je žena jako počašćena i želala sam da je žena podignuta na što većem nivou. To je Allahova milost.